Zdravo i dobrodošli u moj novi video. Današnja tema ne je toliko veze sa konceptom samog mog kanala, ali odlučila sam da podelim sa vama situaciju koja mi se dogodila dok sam uploadovala jedan od prethodnih videa i kako sam mogla svojom greškom, dakle svojom nesmotrenošću da ostanem bez svih videa na mom kanalu. S obzirom da sam to veče dobila nervni slom kako sam pokušavala da rešim problem i sutra u toku dana dok sam ga rešavala, odlučila sam da ovo podelim sa vama kako bi neko me možda uštedila vreme i kako bi neko izbegao ovakvu situaciju koja me je koštala mnogo živaca bespovratno. Dakle, kada sam sada krenula opet da snimam redovno svoje videe i bila sam naravno preuzbuđena, imala sam nekoliko videa spremljenih unapred, izbacila sam ono video za reakciju mog najvećeg blama i kako sam sada napravim pauzu u odnosu na prethodni video, dva dana da bude pauza. I ja kao, ajde da ga zakažem, pošto sam videla da postoji i ta opcija, jer sutra neću biti kod kuće u to vreme kada sam žela da video izađe, dakle popodne, ne znam, oko 5. I ja sam ga uploadovala oko 11:30 i zakazala ga da sutra izađe valjda u 5 ili 3, kako je već bilo. I ja kao, super, i onda vidim da će pisati 11. Datum umjesto 12. I ja kao, ne dopada mi se da to piše, hajde ja ću njega da obrišem, pa ću samo kada prođe ponoć opet da uploadujem novi video. Međutim, kako sam ušla u menadžer video snimaka, vi svi koji postavljate videe na YouTube-u, znaćete sigurno o čemu govorim. Kad sam ušla u menadžer video snimaka, dakle tu neku arhivu gde vi možete da vršite određene izmene u natpisu ili neke tehničke stvari, postoji ona kao strelica koja ima valjda aktivnosti i postoji opcija aktivnosti gde možete da uđete i da obrišete video što sam kasnije videla i postoji još jedna ta strelica gde isto uđete i imate opciju izbriši. Meni je sve podešano na srpski, zapravo zavisi kako se kad ulogujem, ne znam sa čime to ima veze, ali tad je bilo sve na srpskom. I ja sam ušla ne u to aktivnosti, nego u tu samo strelicu i ispod je bilo to izbriši. Ja sam išla na to i on je mene pitao, YouTube me je pitao, da li želite da obrišete vide sa vašeg kanala. Tako nešto pisao, ali sve u množini. Ja sam pomislila, dobro, sigurno je bug. I ja sam samo ono mahnula, kliknula da se to završi, da ga uploadujem ponovo. I pisalo je, kada jednom obrišete videe, ne mogu opet biti vraćeni nikakve prilike. Ja kao, dobro, hajde, i ja to kliknem. I u trenutku je sve nastalo sa mog kanala, mislim, sa te stranice na koju sam bila ulogovana. Ja sam automatski dobila nervni slom. Nervni slom je nastupio kasnije, da ne bude pogrešno rečeno. Ja sam krenula da se preznojavam u trenutku od razmišljenja šta mi se upravo dogodilo. I vratila sam se na početnu stranu, ono na kao homepage, kako god, i pisala je, ovaj kanal nema nikakav sadržaj. Onda se vratila na opciju video snimci gdje isto pisalo, ovaj kanal nema nikakav sadržaj. I tu sam se krenula da paničim, prvo što sam uradila, ukucala sam svoje ime na YouTube-u i svi videi su uredno izlazili. I onda mi ništa nije bilo jasno i tako sam ulazila jedno 10 puta. Onda sam krenula panično da kucam poruke svim drugaricama da uradi isto, pokušaju da me nađu na YouTube-u da vidi šta će se dogoditi. Već je i prošla ponoć i oni su isto kucale moje ime i isto im je izlazilo. Samo kada kliknu na moj kanal sa tih videa i dakle videi su mogli da se puštaju, pisalo bi na početnoj strani ovaj kanal nema nikakav sadržaj i kada se uđe u video snimci isto ovaj kanal nema nikakav sadržaj. Ja sam tako da, nisam znala šta da radim, kako da rešim situaciju, em je bilo prošlo ponoć, nisam više tada ništa ni mogla da ispravim i valjda sam u cijelom tom ludilu samo ponovo bila uploadovala ovaj video, da i makar to bude spremno, ako šta god sad da bude, ovaj video svakako sutra izlazi, pa makar i da sam ostala bez svih ovih videa. I bukvalno ja nisam mogla od besa, koliko sam bila ljuta na sebe, nisam mogla ni da plačem, niti bilo šta da uradim, koliko sam se nervirala i nisam znala kako da rešim tu situaciju. I već sam pomislila, dobro, bravo Katarina, kako ćeš reći bilo kome, obrisala sam sve videe sa svog kanala svojom greškom isključila, jer nikome nije kako, ni ništa bilo s druge strane, nego znači uredno me YouTube pitao da li želite da obrišete svoje videe. Ja sam kliknula da i kao, šta sada da radiš? Kako sada da opet uploadujem te videe, pritom, dobro, ne mi je nešto mnogo pregleda sve jedno, ali opet bilo mi je žao jer tu se vidio neki moj napredak, pogotovo video za fiksnu protezu koji je toliko ljudi, da kažem, dopalo im se i komentarisali su i ajde, bio im je od koristi. Ja sam se tako jela, ja mislim, do 2-3 ujutru nisam više znala šta da uradim. I meni je krenulo toliko nešto da me probada u grudima i srce me boli i tako jako da lupa. Ja sam mi pomislila, dobro Katarina, smiri se, šta god da bude, ne možeš umreti večeras.
I posle tri kada sam shvatila da više ništa ne mogu da promenim, odlučila sam da legnem da spavam jer sedma sam rano ustajala za fakultet sledeći jutro. I dakle i dalje su mi svi vidi uredno izlazili na YouTube-u kada sam kucala svoje ime i kada ih pustim isto su se puštali, onda mi nije jasno, rekao ok, ako nešto definitivno obrisano kao što nema ovog videa koji je bio zakazan, onda ovih ne bi bilo ni u tom obliku da mogu da se puste. A onda sam se opet odlučila, dobro, možda i treba vremena dok se svi vidi obrižu pa će to polako krenuti da nestaje, tako da više nisam znala šta da radim i samo sam legla da spavam, rekao ne vredi, pokušala sam sve što sam u tom trenutku mogla. I naravno, sutra ujutru sam se trgla i sam otprilike već oko 6-7 nevezano za fakultet i nastavila da pokušam da rešim svoj problem. I ne znam ni samo šta sam radila i neka drugarica mi je poslala neke kao tutoriale šta da radite kada vam se vide i ne pokazuje na početnoj strani, ali to nije bio ovaj problem, pošto vada kad neko tek napravi YouTube, on ako ne zna, valjda početna strana stoji prazna, to mora da se podesi u podešavanju, ali verujte mi, ja tada nisam bila svesna sebe koliko sam bila u šoku i koliko sam se plašila krajnjeg ishoda, tako da sada ni ne mogu da se potpuno setim cijele situacije i šta sam sve radila i kako sam tako tražila te neke tutoriale, valjda sam preko njih uspela da vratim da mi početna strana bude prazna, jer što je stvar, ja i dalje kad sam ulazila u menadžer video snimaka, svi videi su bili tu, dakle menadžer video snimaka je kao ta neka arhiva koju vi možete da ispravljate, kako već da kažem. I sve u svemu, kako sam, valjda sam ušla u ovu opciju, evo sad gledam opet, pokušavam da se setim prilagoditi kanal. Verujte mi, ja i dalje mislim da će moji videi možda nestati u nekom trenutku, da ću nešto kliknuti pogrešno, ovo mi je ostala fobija za ceo život. Da, ušla sam u to prilagoditi kanal i tu se videla kao početna strana, tu su sreve mogli da se vide nekim svojim sadržajem svi ti moji snimci. I sad, iskreno, šta sam joj tu radila, da, ja i sada ne mogu da setim kako sam mi uspjela da vratim videe na početnu stranu. Valjda je tu bilo, kada suđi u ovu... išla sam, valjda, izaberite video ili playlistu koju želite da istaknete ovde. Otkaži. I tu ima ona kao olovka, kako piše, preporučujemo sledeće, dakle, znate sigurno o čemu pričam. Tu sam već uspjela da stavim kojim redom hoću da mi izlaze videi, kao od najnovijeg do poslednjeg. Sa svemu sigurna sam da sam u tom odeljku nešto bila kliknula. I kada sam se vratila na početnu stranu, dakle, regularno sve, ti videi su bili tu, da. Sad pokušam da se znam, ja sam i dalje u strahu i u šoku da i sada nešto ne obrišem. Dakle, svaki dan mislim da uđem panično i kucam da vidim da li će sve u potpunosti izaći. Da, tu može da se vidi ceo odeljak svih videa. Sve u svemu tu u podešavanjima sam nešto kliknula i namestila na kraju kao da sam birala kako hoću da se vide moji videi. I oni su se svi pokazali da ja sam i sada pod stresom dok ovo radim. I sve u svemu onda kad sam ovdje išla na moj kanal, na ono klasično kao na početnu stranu, svi videi su bili tu. Ja sam to tako namestila, ali stvar koja meni dalje kopka, odmah pored početne strane vi imate opciju video snimci. Meni od tada i sada, ja kad kliknem na opciju video snimci, ništa se ne pojavljuje, ništa se ne dešava. Dakle, kliknem i kao da je prazno, čak mi ne piše da ta strana prazna, nego ništa se ne dešava, kao da ne mogu kliknem na to. Dakle, ne znam, ja se i dalje plašim, ali da, koja je stvar, to mi se dešava samo kada sa svog laptopa ulazim na kanal, a ono što me spašava što sa telefona, dakle, pošto snimam i se zvuk, ja mlataram telefonom. Pošto ja prenosim zvuk sa telefona dok ne kupim mikrofon, ali dobro, nećemo sada o tome, to mi je posebna muka. Dakle, trebalo mi je najveća želja da kupim mikrofon jer me svoj zvuk na videima užasno nervira i spašava me što snimam zvuk na telefonu jer je koliko toliko dosta čistiji. Sve u svemu, da, dakle sa telefona sam sve vrijeme mogla normalno da uđem u sve opcije video snimci, na početnoj strani se videi su izlazili i to je ono što me je tešilo. Tako da to sam, jel te, isklicala u brzini i to se vratilo i sve je dalje bilo funkcionalno, u roku od 24 časa sve se vratilo u normalu i ta početna strana. Samo ta opcija video snimci što je kao prestala da mi radi što se tu ništa ne vidi, ali eto, kako god da znate ako vam se desi slična situacija, da ne paničite, da verovatno je to bio neki bug do YouTubera, sam kliknula samo na jedan video, a on je meni sklonio sve videe, dakle sa početne strane, a menadžer video snimaka i dalje pokazivao
ove regularne uploadovane videe. Tako da tada sam u strahu, da kasnije sam zakazala novi video i sve je bilo u redu, ne kažem da ne treba da zakazujete videe, samo eto da znate, možda najbolje da dobro razmislite da ih nikada ne brišete direktno sa kanala da biste nešto ispravili, osim ako ne želite zauvek zaista da uklonite taj video, zato što se meni dogodilo, zaista sam bila u užasnom strahu, kažem ja i dalje paničim oko toga. Tako da eto, ovaj video je samo bio informativan, nevezano dakle za moje teme koje planiram da radim na kanalu, ali eto žela sam ovim da pomognem ako neko se susreo s ličnim problemom, da ne paniči kao ja, jer meni je to oduzelo pola života, zaista, da sam pomisao da mi se sruši sve što toliko, eto tek sam krenula da gradim, iako nekome ne znači ništa 14 videa, to ne deluje mnogo, ali meni u tom trenutku delo dobro, da, tad ih je bilo valjda 11 ili 12. Tako da, eto, nadam se da, mislim, za ne daj Bože, da ovaj video vam može koristiti, ne bih vas više zadržavala i vidimo se u mom nekom narednom videu. Zdravo!